Dobro večer, ja sam Vladimir Veljković, a vi u našem redovnom terminu pratite emisiju Oni kažu. Kao što sami znate, tokom prethodnih 7 dana u Pirotu je organizovan jubilarni 20. salon knjige i grafike. Salon je završen, svode se utisci, podeljene su i nagrade kako najboljim izdavačima, tako i ljudima koji su se javili na konkursu za kratku priču koju tradicionalno organizuje Dom kulture Pirot povodom održavanja salona knjige i grafike već po 2003. godine. Jedan od gostiju salona knjige i grafike, sada već mogu slobodno da kažem i domaćin, s obzirom da već nekoliko godina učestvuje u žiriju na konkursu za kratku priču, je moj i vaš večerašnji gost. Ja pre svega želim dobrodošlicu i dobroveče u našu studiju Goranu Gociću. Hvala. Hvala, dobroveče vama i gledocima ovdje Pirotu. Sad govorimo, startovat ćemo na vi ili na ti? Pa možemo na ti, što se mene tiče, kad već smo tako, da? Može ti, da. S obzirom da si domaćin već sada ovdje. Pa nisam siguran baš da ne preterujemo, ali jeste peta godina, sad peta godina sam u tom žiriju. Možda je vreme da abdiciram. Da, tvoja volja. Da, da, da. Kako ti se čini kvalitet tih radova koji stiže, da krenemo od toga, s obzirom da si već 5 godina, je li rastao kvalitet, je li ima nekih promjena uopšte od godine do godine, ali se razlikuju godine? Pa meni se čini da je obrnuto. Nekako kad sam krenuo, valjda, nekako su ljudi sa fantastičnim entuzijazmom počeli. Možda su čuli da su pisci sad, ne znam ko je bio pre nas u žiriju. Pa bili su ljudi iz Pirota. Iz Pirota, da. Pa sad mi smo kao profesori književnosti i tako. Neki internacionalni žiri iz Beograda i Niša. Međugradski žiri. Da. I onda ta prva godina je bila, čini mi se, kao sa najvećim ambicijama. Svi su hteli da pobede i onda su slavili neke svoje najbolje priče i to. I onda smo imali, varira od godine do godine, prošla godina recimo bila najposećenija, imali smo, ne znam, oko 250 priča. I onda malo smo i poletili, mislili smo da sad taj konkurs može da ide samo na bolje, ali kako što već idu kao i na slobodnom tržištu, idu te rast, pa onda nagli pad, jel da? Kao berze. Pa kao krize, da. Sad imamo nagli pad ove godine, stotinak priča. Nešto malo preko 100, mislim 105 priča i to. I 17 od njih je poslao jedan čovjek, tako da nije on poslao. Dobro imao čovjek, velike ambicije. Pa jeste, on je ušao s jednom pričom, da, prosto smo nekako i taj entuzijazam nas je isto ohrabrio. Dosta su dobre te priče. Mislim da je odavde vaš sugrađan. I eto, prosto kao sad suočamo se s tom krizom. Dobro, čini mi se da je prvi put da su slali neki ljudi koji nisu direktno iz Srbije ove godine. Bilo i ranije toga. Imali smo nešto, slali su iz Francuske, iz Britanije, naši ljudi koji su tamo, pa su čuli za ovaj konkurs, sad imamo internet i onda je to moguće. Tako da smo mi mislili da smo već oborili tu barijeru, eto sad, znaš, sad kao... Internacionalni konkurs, da. Ali ove godine imamo tih par priča koje su... Jedna iz Republike Srpske, jedna iz Hrvatske, jedna iz Crne Gore, tako da imamo taj bar regionalni i to je isto fino. Mislim da je to možda i naša mera, sada ne preterujemo sad sa svim kontinentima, ali taj regionalni, meni je to, zadovoljene su mi recimo te ambicije da bude regionalni konkurs, to je lepo. Eto, skočili smo tog nekako sve iz Pirotskog pašaluka. I što se tiče žirija i priča, pretpostavljamo da ako je žiri bio, da znam da su i ljudi koji su slali bili mahom odavde i okoline, jel? Da, da, pa da. Pa eto, to je sad, mi to, znači, Dejan Stojković to udara talambas tamo u Nišu, ja u Beogradu, i onda to se i vidi, onda bilo je tih priča, bilo je godine kad Beograd dominirao, ove godine je Niš dominirao, i to je isto fino, da. Mislim, ljudi koji su slali imaju najviše priče iz Niša. Onda mi neznajući smo izabrali 15, od koji su, na primjer, dali 6 ili više još iz Niša. Sad skoro većina, jel? I to je malo me iznenadilo kad sam video. To znači da je Dejan obavio dobar posao. Da. Koliko imaš vremena uopšte da obilaziš taj neke književna dešavanja po Srbiji? Leto smo se videli kada si bio u Nišu.
na koloniji, čini mi se, ili tako? Jeste. Ali koliko onako imaš vremena da obilaziš sve to? Pa imam ja vremena, ali nemam tih poziva mnogo. Znači, kad se dese pozivi, onda idem, ali nije problem u vremenu. Ja sam freelancer, nemam ove te obaveze kancelarijske, kao ti. Tako da, uvek nađem vremena kad me zovu. Pretpostavljam da ste najviše zvali oko Ninove nagrade, s obzirom na taj hype, da upotrebim tu savremenu srpsku reč. Da, tad sam se osetio kao zvezda neka. Jer stalno su bili mediji. Ali meni je to stvarno ono to što postoji ta neka priča kod pisaca, da Ninova nagrada menja to karijere. Pritom, paradoks je da si ti za prvi roman zapravo dobio... Da. Da, tako ja i ne znam kako izgleda bez. Pre toga, da. Da, da, da. Pa menja zaista. Menja u stavu ljudi nekako to, taj oreol koji, mislim, ta dijadema koju nosiš, onda nekako ljudi... Počeli su ozbiljni da me shvati. Ja mislim da ste ti, Vladar Sinjević, bili jedini koji su kao debitanti dobijali. Posle sam ja gledao, nismo, da, to je fama bila, zapravo bila više debitanata. Bio je neki Erhin Rajh, koji nije toliko poznat, pa on je isto prvi roman. Bilo je nekoliko, sad ne mogu se tačno setim na pamet. Tako da nismo jedini, ali i to je lep zgoditak. Evo sad je bio, ne sad, nego prošle godine, istog čovek je dobio za Luzitaniju, to je prvi roman. I uopšte on nije ni bio ni u knjižnici. Ja sam neke knjige pisao pre toga. A to mu je prva i knjiga, to je isto još zanimljivije. Kao i Vladimir Sinjević, isto prva knjiga. Ja sam pre toga objavio dve studije. I evo, moram pred gledalcima to da kažem, ja mislim da si ti jedini koji je pročitao, ili ja kažem, jedan od svega nekoliko ljudi koji si pročitao sve moje knjige, i to ja moram da te čuvam. Ne, ali tvoja karijera, što se mene tiče, bila poprilično interesanta. Pomenuo si te dve studije, jedna je Andy Warhol i Strategija popa, potom si se bavio Kusturicom u svojoj drugoj studiji i potom dva romana pa poezija. Ljudi obično počnu prvo da pišu poeziju pa sve ostalo. Pa i ja sam prvo počeo da pišem poeziju, ali sam je objavio kasno. Pošto niko nije hteo da mi je objavi. To je isto sad isto zanimljivo. Nekako kad vidite poeziju u Srbiji koja je svašta se objavljuje, ima dobrih pesnika, ali ima puno je amatera i nadri pesnika i tako. Svi pišu poeziju. Ne znam, niko ko nije napisao ni jednu sa pesmom. Kao što smo i moja generacija, svi smo imali neke rock bendove. Sad kogod, neki su imali slavne bendove, a uglavnom smo imali neke te koje su poznate samo u kraju. I ja sam imao neke bendove. To je bilo prosto normalno za našu generaciju. Tako poezija je isto, to je postalo univerzalni jezik. A poezija je najteža i najsublimniji, naravno. I to je najteže pisati. Ali ljudima se čini da je to jednostavno. Nekako vide drugih da je to neko bulažnjenje. I to je često, sad se brka. Brka se taj sublimni govor koji je zapravo najsuštinskije stvari treba da obuhvati. Na malom prostoru, što je najteže. A možda i zbog toga, zato što u svetu, kada se najteže i prevoditi poeziju, kad se pogleda i to, mnogo je teže prevoditi poeziju nego prozu. Apsolutno. Ja se sećam, mislim, ja uvek sam se ložio na muziku, pa se sećam one knjige Stereo stihovi, ne znam da li se sećaš Dragoslava Radovića. Kako da ne, da, čak mislim da imam tu knjigu. Da, ali neke pesme... Obećao si mi da neću da me pitaš, ja sam pročitao neku knjigu. Ne, ali to ste onda pomenem, da su tada kada sam čitao te neke pesme, meni delovale poprilično banalno u odnosu na ono što sam ja, kao neko ko je počinjao da uči engleski u to vreme, slušao. Da, i meni su, ali mislim da kraju sam shvatio da je zapravo rock poezija i jeste banalno. Da. Jel da? Da, ogoljena do kosti u... Prvo mi se činilo, dok nisam znao engleski, da je to nešto strašno, kriptično i uzvišeno. Da, da. Kad čitam sad, recimo, ne znam, Pink Floyd, kad je izašao ovaj album Tamna strana meseca, meni je to činilo kao neka stvarno uzvišena filozofija. Do duše bio sam junior tada.
kad je to bilo 70. Da, 73. ja mislim da izašao. Pa eto, ja sećam se, ja sam svečano te kupio te albume. Mm-hmm. To sam došao u radnju da kupim nešto drugo. Nešto još tanje od toga. I onda je prodavac rekao, nemamo to, ali imamo ovo. I sad mm-hmm. pokazujem, preko, dajte mi to onda. I onda mi to postao omiljeni bend. Ali, kad čitam sad, recimo, poeziju sad Rodgera Watersa, mm-hmm. to je stvarno banalno to. Mislim, muzika nije, ali da. Poezije, oni nisu baš neki pesnici. Mm-hmm. I većina tih rock pesnika zapravo mm-hmm. su tanki sa poezijom. Ima samo nekolicina, ako možete kažete, da su pesnici, sad u onom starom smislu mm-hmm. reči. Isporit ćemo sad koji su da. To. Ali ima sad, eto, Leonard Cohen je sad, on je ozbiljan pesnik. Da. I čak i kad je pisao muziku, to je ozbiljan pesnik. Dobro, čovjek je krenuo kao književnik, pa tako kasnije postao. Tako je, on jeste, ima dva romane, jeste, on jeste književnik. I to dobar književnik, zapravo. Da, sad on je Srbiji mnogo poznat, recimo, to sad kažu, ima dva tabora ovih srpskih pesnika, jedni su Čas Bukovski, a mm-hmm. drugi su Leonard Cohen. Mm-hmm. To je sad isto zanimljivo. Ne znam da li to važi sad za Pirot, ali recimo u Beogradu je definitivno ili je Bukovski ili je Cohen. Sad mm-hmm. ovo treće, retko ko, to ko je, ko je došao iz Beograda, to je Matija, nije, ni jedan ni drugi, ili ko nije tu iz Beograda, da, da. Onda je on neka treća, da kažemo, ta etno opcija. Mm-hmm. Ajde, možda ima i tri sad opcije. Da. Ali mislim, to što je meni bilo uzor sad u sublimnom izražavanju tada, kad sam bio junior, mm-hmm. to mi je danas smešno mnogo. I uopšte taj, kažem, anglo-američki, taj uticaj koji smo pretrpeli, mm-hmm. je sad danas kad to čitam, sad nekako sam sebi izgledam kao neka naivčina. Mm-hmm. Ali to sve u svoje vreme, sad kad imate, ne znam, 13 godina, onda to je, kažem... To je to što vas čini odraslim. Pa da, to je deo odrastanja, mm-hmm. to je, kažem, neki domet koji može čovjek da dobaci ta u tom Pitao se to oko pop kulture, zato što tvoja prva studija zapravo tiče se Andy Warhol i strategija popa. Pričali smo i pred početak ovog intervjua da je to bilo poprilično čudno vreme, dakle 90. godine kada mislim da je pop kultura bila zadnja rupa na svirali, kako se kaže ovde u Srbiji, s obzirom na sve ono što se dešavalo. Ti si odlučio da predstaviš na jedan, čini mi se, odličan način čoveka koga svi smatraju praktično guruom pop arta i čoveka koji je u mnogome uticao na savremeni vizualni izgled svega i svačega, dakle promenio je neki način vizualne percepcije ljudi. Otkud Andy Warhol u 90-im kao neki tvoj vid interesovanja? Pa da, dobro pitanje. Eto, mislim, to je deo toga. Ja sam našao u Londonu kad je umro Warhol. Mm-hmm. Tad sam živio tamo. On je umro 87. godine. I onda su počeli s tim retrospektivama njegovih filmova. Koje se retko inače viđaju. Mislim, sad ako hoćeš da gledaš neki Warholov film, ne možeš da ga nađeš u bioskopu nekom, čak i ni u kinotekama, nemaju to. Ali tad sam ja onda video gomilu tih filmova, prvo sam video jedan, dva, onda bilo mi to zanimljivo, prosto neki drugi pristup mediju. I onda sam počeo da gledam to, kažem, sistematski, i onda sam odgledao gomilu sa tih filmova, to je, ne znam, 20-30 možda, tog njegovog sad amorfnog opusa. I učinilo mi se to nešto strašno zanimljivo. I da čak je povezano to sa našim rediteljima. Sad je umro Makave. Mm-hmm. I to je... Ja sam shvatio da on ima sličan koncept. I on je pretrpeo uticaj mm-hmm. autora iz tog vremena. To je film iz njegovog vremena. Znači, taj... Preto možda ima i to što su obojica reditelji amateri. Praktično nisu školovani. Tako je. To, u oba slučaje to se ispostavilo kao prednost. Mm-hmm. Sad filmske škole vas nauče nekom jeziku, ako studirate književnost, pa onda ne smete da kažete, ne smete u argo da se izražavate, ne smije junak da kaže čak šta više, ali junak može da greši u govoru. I tako su oni pravili te, kažem, klasične greške u naraciji, ali to je bio novi jezik onda. To je ono što je, ne znam, što je radio Selin u književnosti.
to su oni radili na filmu, zapravo krenuli su neki film od nule. I meni je to bilo jako zanimljivo, kao što mi je Selin isto zanimljiv i ono što on radi u književnosti. Znači, on je to odveo književnost, visoku književnost na ulicu. I to su meni, recimo, isto omiljeni pisci, kao što je Žene ili sad, on je isto tako uličar, na najbukvalnijem smislu, ne uličar po znacima navoda. Selin jeste možda uličar, ali Žene je baš uličar. Da, da. Jel da? On je živao na ulici i tako. Dobro, Selin ima i onu priču kontraverzno oko njegovog političkog ubeđenja, s obzirom da bio desničar. Plus to, plus to, da, još plus to. Pa dobro, kontroverzni su i Warhol i Makavejev, isto, što kažem, u seksualno-političkom smislu. Naravno. Isto kao i... Da, Selin je živo u to vreme Drugog svjetskog rata i onda jeste. Ja sam čak sad skoro nešto sam naletao na te spise njegove. To su ti pamfleti njegovi antisemitski tokom rata. To je... sadržaj je skaredan, dakle, to je, on je, govorio o toj jevrijskoj zavri i tako dalje. A pri to napisao jednu od najboljih antiratnih knjiga, s obzirom da je Putovanje na kraj noći, onako... Tako je, eto, drago mi se to pomenuo, to i ja sam čitao, da, i to mi je među omiljenim romanima, taj je stvarno bravurozani roman. Ali, šta mi je bilo zanimljivo, taj ton koji Selin koristi pamfletima, to strašno podsjeća na ove bit pesnike, način na koji koristi uskličnike i stalno u nekoj egzaltaciji i to. I njega su čak posjetili Ginsberg i ekipa posle kad je on već zglajznuo, posle rata neko doba, posjetili su ga kao njegovi obožavaoci. Sad sam mislim, sad Jevrejin dolazi kod Selina koji je pisao anti-jevrijske pamflete sa velikim divljenjem kao svom uzoru. To je strašno zanimljivo, jel da? I to je Jevrejin koji je postao posle budista. Da. Kud ide ovaj svet, jel? I to je, on jeste bio njihov učitelj. I evo sad dolazimo do neke teorije svega. Sve je to povezano, jel da? To je zanimljiva epizoda iz Selinovog života, recimo. Sad vraćam se na ovo tvoje pitanje. Dakle, šta je zanimljivo u metodu i zajedničku metodu Warhola i Makavejeva, pa taj koncept događaja. Sad recimo mi sad sedimo u studiju i snimamo emisiju, dobro, nije uživo, tako da ti možeš posle da to montiraš i da izbaciš, ali sad ako bi ja sad uradio nešto što nije predviđeno, to bi se računalo u događaj, jel da? Sad kad bi se popeo na sto i počeo da je izvodim striptiz, to bi bio događaj u Warholovskom smislu. I on je imao takve filmove, jel da, počeli su, ljudi počeli kod razgovaraju, onda ima jedan film gde jedan od tih što ga intervjuše, on popije bocu viskija sad u ovom razgovoru. I kako pije, sad postaje sve nepovezanije, ali bukvalno stoji sa ta boca i sad zamisli me da to uradim. I onda na kraju, znaš, počnem da padam po stol i tako te. Eto, tako mu je film jedan. Tebe ne bi mogu da zamislio, ali neki drugi pisci bi. Bravo, tako je, tako je. Ja nisam, nisam iz te priče, upravo si. Tako da, eto, Warhol mene je prosto zapanjio tim filmom. I ti filmovi takođe, mislim, pre svog vremena, oni su najavili reality televiziju. Oni strašno liče na to. Znači, prosto oni nisu ni imali neke određene precizne scenarije, nego je sve tako, kao u realitiju imaju neki okvir i onda u tom okviru koji je zapravo okrenut protiv njih ili je nekako namešten da oni se ponašaju skaradno ili nečekivano ili nekonvencionalno u najmanjem ruku, da oni sad tu prave neku glupost da naprave, da izvale ili da se skinu gole ili tako nešto. I to je isto Warhol je to praktično izmislio, ali nije patentirao, posle je to patentirano u drugom formatu, ali isto to je, kažem, jedan pristup mediju izbilja ispred vremena, na neki način. On je najavio tek ono što će da se desi kasnije za nekoliko decenija. I to je mene nekako šokiralo, onda sam pokušao to da objasnim sebi. I to sad, očigledno od 87. to je dosta ta fermentacija trajala nekoliko godina i onda
on se, poput Andrića, koji se za vreme drugog svjetskog rata napisao ta remek dela, on se zatvorio, mislim, u sobu i sedao i napisao da, sve, izolacije i... sve to što je trebalo da napiše i zašto je dobio Nobelovu nagradu, to je tad napisano. Za vreme rata, dok je napolju bio višak istorije, on je imao taj internalizovanu tu istoriju, staru, koju je preveo književnost. Sa ogromnim uspehom. Tako da ja sam isto tih, zapravo tih ratnih godina, sam tako, imao sam te dve godine izolacije i sećam se lepio po zidu, da sam montirao po zidu ove te, tad je još bila ta knjiga napisana pisaćoj mašini, to delo je sad stvarno kao da sam iz druge ere. Arhaično. Da, ja sam iz druge ere. Ona je napisana pisaćoj mašini tamo 90-ih. Postojali su kompjuteri, ali nisu bili opšte raširena spojeva kao danas, da svi imaju laptop sad. I da svi imaju po nekoliko kompjutera, tad je bilo nekoliko kompjutera na 100 stanovnika. A sad je po stanovniku nekoliko. I eto ta knjiga, zanimljivo što je napisan pisaćoj mašini, meni sad to deluje kao da sam neki mastodont. Kao da sam iz ove ere što pominjem, ne znam, Selina. Da. I nekako, možda i jesam delom, ja bih volao da sam iz njihove družine, jel? I to, eto, pomenuli smo zapravo neke moje uticaje, to su ove sve umetnike koje smo pomenuli, oni su uticali na mene. A otkud Kusturica onda posle toga, posle... Pa da, ja ti nisam još ni odgovorio na ovo pitanje o zašto Warhol. Aha. Da, ne znam i sam, eto, kažem, filmovi su prvo... Onda sam krenuo i druge stvari o njemu, pokušao sam čitao njegove knjige, ta biografija njegove zanimljiva, banalna na neki subliman način, isto neka mešavina banalnosti i nekih spoznaja koje su onako isto šokantne. Čudan tip. I onda preko njega, eto i odgovora konačno sada, posle ovog velikog uvoda, odgovor na pitanje je zapravo da sam ja kroz tu knjigu hteo da skroziram tu popularnu kulturu koju sam konzumirao pre toga decenijama. Da. Znači tu od tineđerskih godina, pa ta knjiga je napisana kad sam imao 30. godina. 30 i par, jel? To je 97. izlašlo, znači ja sam imao 35 tada. Znači neki izrelost i pogled na tu mladalačku fascinaciju popularnom kulturom. I sa dosta distance, tu već postoji ta distanca, koja sad još veća, jel? Postoji ta distanca da ja to ne konzumiram, sad sa onom, to, kažem, mladalačkom fascinacijom, da mi je to sve tako impresivno i da mi izgledaju ti rock zvezde kao neki bogovi. Da, da, da. Sad mi izgledaju kao ovako dosta sumnjivi stvari, tipovi, koji su nekim trikovima došli do uspeha i slave. Većina, ali ima naravno jako talentovnih tu ljudi isto i fascinantnih zapravo tih sudbina i to je isto fascinantno. I onda sam probao da napravim kao Bart recimo što je dešifrovao, ne znam, te stilove mode. Moda ima, ne znam, ima 15-ak nekih mogućih kodova koji mogu da se pobroje. Tako sam ja pop kulturu, sve strategije probao da u 12 ima strategije i prosto ne postoji više i one mogu samo da se variraju. Da. I eto, to kažem, cela pop kultura može da se nekako tako dešifruje u ovom Bartovskom nekom ključu. I to je bila ambicija. I to je, mislim, da je ostvarena ta ambicija u knjizi. Ta neka knjiga koja je ostala nekako, ona je posle imala drugo izdanje sad, 2012. na primjer, izašlo drugo izdanje, službeni glasnik izašlo. I ona, ne znam, ušla je... Čuo sam to skoro, da, da je ušla na... Bila je na FDU jedno kratko vreme, ubacila je Sidora Bjelica u literaturu, njoj se to dopalo dok je predavao. Ne znam, ba li je sada još ostalo to tamo, ali čuo sam da je u obaveznoj toj literaturi na istoriji umetnosti. To je lepa stvar. I zatekao sam je tamo u ovoj biblioteci kongresnoj. Oni su to odmah nekako pazarili, još nisam tad bio tako poznat. Ali to je valjda njima bilo zanimljivo, zato što je to američka tema i tako.
odmah ovaj tamo uvrštena. I eto, ta, ne znam, ona nema nikakvu internacionalnu karijeru, to ona je ostala taj srpski fenomen. Mm-hmm. Ali Kusturica, da, Kusturica je... Kako se ona naslanja na Warhola? Pa nikako. Nikako se nije naslanja na Warhola. Jedino što, eto, kažem, zajednička linija je da su to slovenski umetnici mm-hmm. koji potiču iz... Da. Sada ispada, ja sam neki pan slovenski, jer to može da se kaže nacionalista, ne može, to je, kažem, rasista. Mislim, da, nezgodne su te reči. Ne, vidim sad i još više sam nekako tu našpanovan sad ovim nekim novim spisima. Mm-hmm. To kad gledam, to je nešto, neki panslovenizam kod mene, kao oni muha, mislim, eto, taj, mm-hmm. kažem, tako ideološki nekako naginjem tom panslovenskom. To nije baš tako često da neko ima tu ideju, jer Sloveni generalno nisu politički organizovani. To je u vreme tamo između dva rata je bilo toga. Ali eto, ima čak i Arapi koji su tako razjedinjeni imaju Arapsku ligu. Mm-hmm. Ali ne postoji politička organizacija koja objedinjuje Slovene. Slovena ima 360 miliona. I to je, mislim, najveće pleme na svetu. I prosto se nameće neka politička organizacija, ali to je, svi su u strahu nekako od te dominacije Rusa i svi misle da je to neki Varšavski ugovor i da to moraju Rusi da dominiraju, da će Rusi da diktiraju i da iza toga stoji rusko oružje i tako dalje. I vrlo su oprezni jer imaju dosta slovenskih naroda ima nezgodna iskustva s Rusima. Mm-hmm. Jer Rusi su imali ambiciju da dominiraju slovenskim svetom jer, jel, po brojnosti su najveći, po moći, po tako dalje. I onda svi su malo prestravljeni od toga, jer misle da to ne može da bude ravnopravnim osnovama, ali možda bi moglo, mislim, to jednog dana. Mm-hmm. A ima li tu možda i tog nekog kompleksa provincije? Sad mi je to palo na pamet kada pričaš o tome, s obzirom da se i ta zapadna Evropa uvek smatrala centralnim delom razvoja čovečanstva za razliku od Rusije. Pa to mi je palo na pamet sad kad si pominjao i to neko slovensko poreklo Andy Warhola, s obzirom da onaj album koji su izdali John Cage i Lou Reed sa njegovim Songs for Drella, što je bio zapravo njegov isrcima iz njegovih dnevnika koje su potom odsvirali. U jednom trenutku Andy Warhol kaže Michelangelo sigurno nije došao iz Pittsburgha, što je neka sinonim za neku provinciju u Americi. Ima li tog nekog slovenskog straha od provincije, pa zbog toga nema nekog ujedinjavanja? To je upravo palo na pamet. Pa, teško pitanje, ne znam, da, dosta kompleksna stvar. Nisam sigurno da umem to. Možda u sledećem intervju, jer se tako malo sporo palim, posle razmišljam o tom pitanju, pa posle se setim odgovora. Mm. Nemam sad instant odgovor na to, ali u Warholom slučaju to je neka dostruka provincija. On je tamo iz Slovačke, isto iz neke, kako se ono kaže, sa Vukovima. Da. Iz neke zabiti u Slovačkoj je familija se ocelila i to sad neposredno otac, njegov otac i majka su se ocelili u Pittsburgh gde su bili rudnici. Oni su, to su, jel da, išli su, da. Dakle, neobrazovani ljudi, nisu išli u Washington da rade kao činovnici, nego su išli u te rudnike, kao i moj prađed je išao iz Crne Gore, u rudnik. Bukvalno kao, čak i poginuo tamo, i to još gore, u Aljasci, u rudniku, mislim, da li ima neko užasnije mesto na planeti, jel da? Da bi preživeo, on je slao novac familiji da bi preživeli, oni bili su siromašni. Isto i Warhol, da. I sad je to neki paradoks da ta tako, kažem, familija sa tako niskim ambicijama, da izrodi jednog tako istaknutog umetnika koji je bio toliko sofisticiran sa medijima i koji je, kažem, učestvovao značajno da promeni prosto ukus i tu da najavi novu eru postmodernizma. To kažu da to počinje postmodernizam možda od Poparta i to je jedna teorija bila i to, mislim da to dosta i dobro zvuči meni bar. Ali, mislim, postoji očigledno među slovenskim, sad kada držam
ako ne postoji neko ujedinjenje i unija i, i kažem, politički konsenzus, postoji ovaj, dosta talentovanog sveta, očigledno. Da, to i ti i dalje su vrhunac romana kao forme nekako tu i dalje. Da, ta neka ruska škola. I dalje u Rusiji ostalo. To su sad te najbolje stvari su ostale tu, ti najambiciozniji romani koji su napisani. To možda i sad diskutabilno zvuči posle ovih nekih velikih uzleta iz Južne Amerike i tog i novi francuski roman isto. Ali ovaj, kad sve saberemo, vraćamo se, jel da, Tolstojevskom. Da. Da, vraćamo se opet Čehovu, vraćamo se opet ovaj, tim klasicima ruskim, jel da, Dostojevskom i Tolstoju i ostalima. To je nepobedivo je. Da, da. Čak i pop kultura, mislim, vraća se Danielu Harmsu. I, aha, ali, da. Prosto je to, kažem, i neizbežno i nepobedivo. I onda, eto, kažem, dva velika slovenska umetnika su našeg vremena, da. Su Kusturica i Warhol. Pa da, kad već to pominješ, neko mi se čini da i pop kultura i to neko slovenstvo, da su najbolji albumi neke rock muzike koje su izlazili ovde imali direktne veze i sa tim nekim slovenskim nasleđem, poput Odbrane i Poslednjih dana, čak i Koja koristi one goč, neke narodne instrumente u disciplini kičme, što na prvi pogled ne ide uz njega. To ti je dobra observacija, to je što uopšte nisam primetio. Ja sam mislio da su naši po tim angloameričkim uticajima, ali to je, mogli bi možda da nategnemo malo da nategnemo tamo stvar. U pravu si, ima tih primjera i to je odlično. I mislim možda da bi, da, sad, posle su ovi etno bendovi postali isto naš najveći izvozni proizvod, jel da, Bregovići, jel da, ovi... Pa i Balkanika i Stefanovski. Da, baš sam pametno rekao da ne pomenem Balkaniku. Da, ali jeste. Šifoni. Jeste, jeste. Sve je to tačno. Sve, zapravo, čak evo razmišljam i ovi naši, kažem, u video radovima. I, mislim, ja sam shvatio kad sam bio ovaj, pretprošle godine, i zalutamo tamo u Portugalu u veliki muzej savremene umetnosti, se zove Bernar. I tamo imaju ceo sprat za videoradove. Tu su najpoznatiji iz celog sveta videoradovi i svaki u stalnoj postavci, imaju stalne postavke, to se vrti non stop, ima svaki videorad ima svoju prostoriju, onako baš nešto što nema ni u Boburu, recimo. I tamo su dva naša videorada, i kažem, oni jesu već kanonizovani i na drugim mestima. Otkupili su ih isto te najveće galerije svetske koje se bave savremenom umetnošću. I oba imaju veze sa kažem, tim našim etno ili nasleđem. Jedan je kako se zove tačno, Smrt u Dallasu. Ima taj guslar. Guslar, da, čuo sam. Evo, sinoć smo baš slušali guslare. Da li veruješ da je ovo jedina promocija gde sam ja bio za ovih 5 godina? Ova guslarska. I to me stvarno interesuo da vidim. Da. Jer ove naše kolege, svi bojkotujemo jedni drugi. Ja sam nikad kolege ne dolaze na promocije. Ono sam rekao, dobro, neću ni ja, ako je to običaj ovako u Srbiji. Ako je pravilo. Ako je pravilo da ne rušim sada. Da, i onda nisam išao nikad na promociji kolega. Ali ovo sad ipak nisu mi nekako kolegi. Da. Onda sam išao. Jako zanimljivo bilo to guslanje sinoć. I eto, taj guslar, to je hrvatski guslar, imao je taj Smrt u Dallasu, on je opisao uz gusle taj u stilu junačkih epova ovaj događaj sa ubistvom predsjednika Kennedy-a. I onda je taj Zoran Naskovski, on je napravio video rad, on je montirao taj guslarski muziku tu sa snimcima koji je tako dinamično montirani, onako degradirani snimci vizualno. I to je ispao jako poznat video rad. I to on ima veze s
s gustavskom tradicijom, s nekom starom da. I savremenim svetom, kako se prepliču jedan s drugim. I to je isto dokaz ove teze, da mi treba da koristimo to. Da, jer kad mi koristimo zapadno nasleđe, onda pravimo neke loše imitacije. Ali ovo nije imitacija, ovo je nešto originalno. Da, autentično. Jedan ima pogled na svet koji je naš, mislim to. I to je isto, ja pokušam da objasnim to šta je srpska montaža i to šta je u našem filmu, šta je specifično srpski. Što niko, i to je Makavejev, to je, on je izmislio jedan pristup filmu koje ne postoji drugde, mislim, to je specifično naše, to gomilanje tako iz nekih stvari koje naoko ne idu jedno s drugom, pa na kraju se ipak sklopio neku čudnu cilinu. I to je ta srpska montaža. Ja mislim da to ima veze i s ovim videoradovima. Taj pojem je dosta širok zapravo. I ja pokušavam sad da radim neke te vizualne radove koje su takođe srpska montaža. Sad spremam neku izložbu sa ćerkom i to je isto na istom konceptu. Ili sličnom, kažem sličnom konceptu. Mi radimo kolaže koje su sad druga forma, ali opet u tom štihu. I ima još jedna rad, to je, kako se to zove tačno? Ja nisam siguran da se sećam tačnog naziva rada, ali opevana je Smrt Marcela Dišana. Mislim, ostra tako se i zove, Smrt Marcela Dišana, možda. Umetnik se zove, mislim, Vlada Nikolić. I on je napisao jedno pismo, jedno čuveno i na ricaljki tamo iz Crne Gore, da hoće da napravi, da njoj plati, da ode na grob Marcela Dišana u Ruanu i da ona nariče na tom grobu. To je snimano i on stoji sad tako kao u odelu, kao spomenik ispred tog groba, vrlo svečano. I ova žena nariče, to traje recimo, ne znam, 40 minuta. Isto fascinantna stvar. I jedan običaj koji, eto, to postoji recimo samo u Irskoj i u Srbiji. Te nariceljke i dan danas postoje. Oni imaju isto nariceljke. Očigledno neki keltski koreni su u pitanju. Da. Znači, Irska i Crna Gora. I to je prosto isto specifična stvar. I na istom konceptu, znači, neki narodni običaj koji je spojen sa savremenom umetnošću na neočekivan način. Znači, nariceljka na grobu Marcela Dišana. Da. Već je smešno, jel da? Da, već nekako izaziva taj komičan efekat. I zaista jeste, na moment je smešno, s druge strane, to je ipak, kažem, oplakivanje smrti, tako da je i tragično. I se onda ima... Odavanje počasti. Da, i to sad ima ta... Mi smo isto specifični u toj mešavini tragedije i komedije. Tragikomično. Naše sudbine su tragikomične. Gledajte sad sudbine ljudi ovde iz Balkana. Imamo i to uzvišeno, odjednom to pada u neki, u tu neku balkansku ljagu i patos. I to se meša i to najbolji naši pisci uspiju da spoje. To vidite kod dobrih, recimo, dramaturga. Kod Dušana Kovačevića imate stalno to tragikomično. Čas vidite, ove sudbine našeg naroda, istorija, užas, sve kako tragično. Onda odjednom vidite, sorry, ona je komična, istovremeno. U isto vreme sve. I to on je majstor za to. I svi ti naši najbolji dramatičari. I Nušić je isto tragikomičan. Svi se sve vreme smete, ali to što je ono pisao, to jeste narav. To jeste u našoj maniri. To jeste naš... Da, da, da. Svi ti ljudi kojima se smemo postoje. I sad neki put se umešaju našu sudbinu na tragičan način, a kad gledate sa strane, komično je. Tako ja pokušam gledam neki put sa strane svoj porodični život koji je tako isto tragikomičan. Da, a teo sam da ti pitan to, ono što je mi interesantno, dakle, svoje dve prve knjige posvetio si studijima o Warholu i Kusturici, o nekim drugim ljudima. Sa druge strane, tvoji romani su poprilično lični, dakle, to je neka tvoja sudbina i praktično dešavanja koja si ti beležio na putu. Pa došlo je mojih 5 minuta, znaš, prvo pričaš malo drugima, onda sad, čekaj sad malo, to je. Valjda su te godine u pitanju, jel da, u mladosti se divimo nekim velikim umetnicima, a posle
posle pričamo svoje doživljaje, jer ti doživlje sad nakupili stradi. Ja nisam, kad sam pisao to, možda nisam ni imao dovoljno doživlje da sad napravim neku, kažem, ličnu mitologiju. Ali to se sad sakupilo, ima puno, sad imam 57 godina, to ima svašta se desilo. Čak i neko ko je živeo neki, kažem, život u senci ili zaklonjen ili pod staklenim zvonom, ipak nakupi se toga. A ja sam imao i ta putovanja i neke zanimljive doživljaje, sad to kad gledam unazad, ipak je tu bilo dosta ovih žavantura. I onda to da koristim to u književnosti, nekako mi je to sad blisko da se to priča iz prvog lica. A kako to da je taj prvi roman Posljednja stanica Britanije, drugi, s obzirom da i radio si u Britaniji, boravio tamo i u mladosti, dakle, veći deo vremena si proveo u Britaniji u odnosu na ta tvoja putovanja na Tajland, pa nekako logično je bilo da prvo bude Posljednja stanica Britanija, pa poslije toga da, s obzirom da si i kao novina radio i kao mlad si putovao u Britaniji. Pa jeste, logično je, samo da, samo sam ja tu prenebregao logiku, upravo si, jeste logično, ali ne rešava logika baš sve pitanja. Da, da, da. Pa ja mislim da taj trenutak kad sam ja putao u Tajland, da je to koincidiralo sa tim mojim nekom napetošću da napravim umetničko delo. To kod mene se strašno puno akumuliralo. Ja nisam imao hrabrost da budem umetnik. Ja sam potičen iz porodice koja je to maksimalno gušila i to je, kažem, nekako taj neki peh moj, ali mislim, eto, izborio sam se i s njim. Ja sam, recimo, u 50. godini odlučio da budem umetnik pre toga, a nisam teo da priznam taj talenat. Mislim, nisu ljudi oko mene to priznali i onda sam mislio da i ja sam isto to nekako od njih poslušao u tome, vrlo što je bilo naravno vrlo glupo, ali meni se učinilo da su u pravu. Posle sam otkrio da imam te talente, mislim, ne otkrio, nego sam priznao da imam te umetnički talent koji je vrlo izražen kod mene. I do 50. godine sam, ja to nisam htio da priznam sebi, to je sad. I onda je to putovanje slučajno koncentriralo sa trenutkom kad je ta spoznaja kod mene kulminirala. I to je bio najsvežiji događaj tada, iako sam imao razne doživljaje pre toga. Imao sam jedno putovanje veliko po Indiji, to isto, mislim, kažem, zaslužuje neku romanesku priču. Indija je meni velika fascinacija, bio sam pola godine u Indiji. To je tako fascinantna zemlja i toliko je, puna je priča, puna je legendi, puna je svega. Fantastična zemlja. I fotogenična zemlja, isto i za fotografe, isto dušu dala, za vizu, ljudi koji su osjetljivi na. I ta religija njihova isto, koja je duhovana, on mora da reaguje na to. To su tako strašne energije duhovne tamo. To je neka kolevka, kažem, duhovnog buđenja, to tamo se desilo. U Indiji je rođen Buda, tu na granici Indije i Nepala, da ja sam i tamo i bio, da bi posetim to mesto. Prva velika religijazna sila koja i danas živa, mislim, postoje neke religije koje su mrtve sad, kojih se i ne sećamo. Ali to je danas hinduizam i danas živite najstarija praktična religija na planeti. I to se osjeća to kad vidite te rituale, vama se bude atavizmi od pre 5000 godina koji su strašno stariji. I ta zemlja isto zaslužuje knjigu, isto pre ove, ali nekako tako taj Tajland je uletao tu, neplanirano se. Ja nisam čak ni znao da ću da napišem roman. Ja sam osjećao da moram da napišem taj, da opišem svoj doživljaj. Pa je prva varijanta bilo kao neki putopis ili? Pa ja razmišljao sam možda putopis. Sam počeo da pišem tako kao da je bio neki putopis. Jer je fascinirala me i zemlje ta i to. Preko jedne osobe me fascinirala cijela ta kultura i onda sam počeo da pišem o tome i shvatio sam da je to nešto zapravo vrlo intimno, da je to na kraju postao roman. Ali nisam planirao nikad da pišem roman, sad ću da napišem roman. Nekako sam sednem, pa je, sad ću da... Nekako to došlo, stvarno kao neka spontana kreacija. I to je, eto, prosto iznenadilo i mene iznenadilo to i naravno što sam poslao te uspeh te knjige isto.
kažem, neke knjige čovjek planira da. Ceo život i na kraju tako one ispadnu, kao niko ih ne primeti. Evo, ova ta knjiga poezije, to sam, uložio sam stotine hiljada radnih sati u to. Prosto ljudi nisu ni primetili. Ogroman rad. Da bi ja došao do tog glasa, to trebalo je puno da napišem stvari koje sam bacio. I taj glas na kraju je dobar, ali mislim, kažem, rezultat nije baš tako upadljivo primetan. A neke knjige tako mu iskoče kao neka aberacija, nešto, mislim, nešto neplanirano i neobično i prosto i vas iznenadi. I vrlo brzo napisano. Ja sam nju zapravo napisao za jedno dva meseca. Posle sam dosta je polirao, recimo dve godine, učinilo mi se to prekratko i onda sam rekao, ne, mora knjiga se piše bar dve godine. I sad onda te dve godine skoro ništa nisam ju radio. Malo je to, samo po nešto izbučeno, nešto dotirano, neke sitnice. Ali ona jeste završena tako kratko. Maltene kao ovaj roman Na putu. Fante. Kerouac. Upitaj prah je Fante. On je navodno napisan, tako ne znam šta rekao, za 9 dana, na primjer. Napisate roman. I verujem mu, to je zapravo taj roman njegovih autostopiranja i to su sad ti neki nepovezani pikarski događaj dok je stopirao. To je lep roman. Možda ne zaslužuje toliko slavu kao što su više poznate, ali jeste dobar, uspeo roman i ta brzina kojom je pisan isto, zanimljiva stvar. Tako, eto, hoću, sad recimo ovu knjigu koju sad planiram ove godine, planirao sam je već i ranije, ali pišem je bar 15 godina i to sad, koliko se tu sad očekivanja nakupilo i tih sedimenata, za 15 godina, a vjerojatno izgledali sad u 500 primjeraka, da se ništa neće desiti sad kad izađe. Eto, ću da kažem, to je isto, prkos i logici, to mislim, u stvari stvaranje je neočekivano, i to je jedan lep deo stvaranja, da ne znate, niti ste svesni sasvim metoda i, kažem, postupka, niti znate kako će na kraju reakcija da bude. I uopšte nije proporcionalno uloženom trudu. Da. A koliko ti je pomoglo pri pisanju i da li uopšte, s obzirom da primjera poput tvog ima dosta što i u Jugoslaviji, Srbiji i u svetu, da su ljudi koji su se bavili novinarstvom, a ti se jesi bavio novinarstvom i u Srbiji, u Dnevnu telegrafu, ali i u Britaniji, na BBC-u, verovatno najozbiljnijem servisu na svetu. Koliko ti je to pomoglo, to neko iskustvo s koje si imao pri pisanju, pri prelasku u umetnost? Pa isto nisam baš svestan, pretpostavljam da jeste, zato što pisanje je jedna disciplina, znaš, kao, mislim, ljudi hoće da ne zapevaju nešto od nekoliko meseci i onda odjedno moće visoko C, pa ne možeš, znaš, odmah dobiješ upalu grla, ne možeš to da izvedeš, znači moraš da si stalno svaki dan, ako, evo, gledam se danas neki, pobedila ovo Katarina Španić, Ivana Španović. Ivana, da, Katarina je drugo, da. Ivana Španović. Španović. Pa mislim, sad ja da skočio bi metar i po, mislim. Jel da? Tako je pisanje. Isto je disciplina svakodnevna. Znači, svaki dan tražiš reč, svaki dan ispravljaš greške, svaki dan pogledaš rečenicu i tako, ako to radiš 50 godina, onda trebalo bi da imaš neki rezultat. Mislim, moraš da imaš neki talent također, taj talent je jako bitan. Što vidimo opet iz slučaja, što sam nabrao ljudi, tu je nekako talent probija. Kod žene je to možda najupadljivije, on prosto nikad nije imao neko obrazovanje, a nije imao čak ni tu praksu novinarsku, ni bilo kakvu spisalačku, ali je imao poriv za pisanje i onda taj talent njegov je pobedio. Ako je talent preduslov, onda je ovo, ta, kako se zove, taj disciplina pisanja je uslov da ti dođeš do neke tačke, kažem, nekog dostignuća u pisanju. Tako da, uveren sam da jeste. Znači, novinarstvo je tako, što kaže Umberto Eco, kaže, prvo si redov, pa si onda potporučnik,
poručnik, pa nemaš odmah da budeš general. Da, pritom i Umberto Eco je poprilično kasno u svom životu objavio svoj prvi roman, da, ime Ruže. Tako, koje... zato ga i pominjem. Mm-hmm. Jer on došao, on je pisao, pa slično meni, jer što ja sam se bavio tim akademskim pisanjem. Da. Nisam bio na akademiji, ali sam od početka nekako naginjen akademskom pisanju. Mm-hmm. No, i to objavio sam te neke ozbiljne eseje, dosta mlad. Mm-hmm. Onda imao sam to novinarstvo, to je isto Eko imao to. Ja mislim da mu je najbolji taj novinarski deo. Mm-hmm. Da on najbolje piše te kratke forme, da, da, da. One su fascinantne, to je bravurozno. To je ti njegovi kratki tekstovi, to je najbolje nešto iz ovog našeg vremena možda što se objavljivalo po Evropi. To je pa potpuno su fantastični ti kratki tekstovi. I on je jedan uzora zapravo novinarskih u kolumni. To je, jako isto sažet. To je znači isto... ako uspeš to da izraziš neku kompleksnu ideju na šlajf nijednoj, to je prava stvar za novinarstvo, jel da? To sažeto izražavanje je strašno važno za novinarstvo. I eto, kažem, na kraju je postao general. Mislim, kad izašao su romani, onda je postao si, jel da, internacionalna zvezda. Ali ljudi hoće odmah da budu generali. Da. Odmah da preskoče sve ove činove. Možda je prirodniji put da ideš polako, da prvo, ne znam, objaviš neku pričicu ili napišeš nešto, jel da, manje ambiciozno. Novinarstvo je isto dobra škola za pisanje. Ne mora da izrodi pisca. Da. Nije obavezno, ali nije loš put. Jedan od puteva je mogućih. Ne kažem da moraš ti sad da budeš novinar, ali, kažem, eto, ima primjera koji to potvrđuju. Bili su neki ljudi koji iz novinarstva koji su došli prirodno, nekako su se preselili u fikciju. Da. Kod mene taj put nije baš prirodan. Ja se bavio kritikom i tako. Nije se videlo meni u novinarstvu da sam neki rođeni pisac. Kad gledam tekstove svoje, oni tako su, malo su i drvenasti. I kasno sam odlučio iz prvog lica da pišem novinarski tekst. Tek sad, u stvari, kad... Posle romana, sad sam počeo da pišem te novinarske tekste koje se meni samom sviđaju. Jel da, te ekovske tekstove. On kaže, isto iz prvog lica piše, ja dođem tu i tu i sretnem ovoga i onda i ja sam osetio ja lično to. Ja nisam tako pisao novinarstvo, nije. Bilo je sve iz trećeg lica, sve bilo kao objektivno, znacima navoda. Još za kraj samo onda da te pitam, kad već pominješ Eka kao tvojeg uzora, skoro sam čitao, baš mislim da je poslednja koja je objavljena kod nas, bukvalno knjiga njegovih kolumni, ona Papa Satana Lepe, i on je poprilično ostrašćen, piše u prvom licu, ali ima onaj deo koji je u potpunosti posvećen Berlusconiju, koji ga očigledno užasno nervirao. Sad si me uhvatio, tu knjigu ne znam, ali znam nekoliko njegovih tih, izašlo kod nas nekoliko njegovih tih zbirki. I neke sam čitao koje nisu izašle kod nas. Da, ono, kako putovati sa Lososom i... Da, ima ova isto fenomenalna zbirka, zove se Putovanje po hiperrealnosti. To sam na engleskom čitao. I tih ima jedna mala, jedna knjižica ovako, ovog formata, ukolno, da, koje su, da su ti njegovi isto kolumne, ali ovo ne znam, ovo poslednju. Mislim da je izašlo, ona možda, pre par meseci. Sad si me uhvatio, da, ovo što sam ti zapretio da ne radiš, da me ne pitaš da li sam čitao neku knjigu. Ne, ali to je taj stil pisanja ekološki, gde on ima svoj jasan stav protiv koga se bori ili ga podržava na neki način. Da, da, nije ovdje imao takve tekstove, nešto ad hominem, ne sjećam se toga. Ali taj njegov, kažem, on je erudita i onda njegov taj lični stav ima veliku težinu. Sad kad čitaš Kurir pa vidiš iz prvog lica sad neki ljudi koji ne znaš ko su i koji tu pravi neku deponiju svojih observacija i misli observacija, to nije to to. Da, da, da. Ali ako si ti Umberto Eco, profesor semiotike i kažem čovjek koji je pročitao mnogo toga i koji to ume da sublimira, to je onda druga stvar. Sad zavisi ko piše iz prvog lica, nije baš sve jedno, jel da, ko je taj pisac i ko je to, kakav je taj glas. Ali ja iskupljam neke te knjige kolumnista, mnogo mi se sviđaju knjige kad se saberu kolumne, onda tu puno saznaš zapravo o piscu, isto je,
sad ja sabiram te kolumne svoje. To možda izađe ove godine, ako Bog da. Evo, kod sam od drvo to. Bić, nadam se. Pa da, da. I to sam sad izgledao kao da otkrivam nešto o sebi što nisam znao. Jer prosto neke teme se ponavljaju, neke ideje tu provejavaju kroz više tekstova. I prosto vidi, otkriva se pisac. Iz jedne kolumne ne možda vidiš, ali kad se saberu te kolumne, onda su to fascinantne knjige, recimo. Ne znam, ima ta Julie Burchill, ta novinarka na engleskom, koja se meni sviđa, koja piše tako izrazito subjektivne stvari. I vrlo i neki put su uvek tako šokantne su, jel? I sumnjive i tako, i ona i otkriva neke stvari o sebi koje drugi neće i tako. I su fenomenalno novinarka. To je kao neki Petar Luković u Britaniji. Ona, recimo, ona je sjajna. Onda je, čitao sam u jednom malom izboru, kako se zove Riba je crvena, to je, brate, eto, stade mi sada mozak na samom kraju emisije, Marquez, to su Marquezovi, on je pisao ceo život kolumne, za taj El Expeditor, kako se zove već, taj posmatrač, dnevne novine. I kad je bio van zemlje, onda je pisao neki drugi putopise iz svojih putovanja. Političke, dosta svoje stavove tu iznosio, razne stvari. Ali to je, vidiš da je to književnik koji piše kolumnu. To neki put je potpuno fantazmagorično, potpuno mašta ušla. To su neke male priče koje su toliko fascinantno napisane, ta njegova tehnika pisanja. I on je to očigledno vežbao u novinama. Da. I sad kad se izaberu, recimo, 20-30 tih njegovih najboljih tekstova, to je fantastična knjiga. Eto, ti nisi čitao tu knjigu. Nisam. Eto, hvatio sam ja tebe. Riba je crvena, eto, poručujem, to je možda najbolja zbirka kolumne ikad objavljena na svetu, meni recimo. Da. Nisam nikad, ali baš pratim te stvari. Volim i čak i ove knjige naše kolumniste, isto čitam. Fascinantna literatura, to je onako, to je, mislim, vrh kolumne tog žanra, to je Marquez. Eto, mislim, nije čudo, veliki pisac, Nobelovac koji ume da napiše ove dobre kolumne. I taj žanr meni nekako, kasno sam ga osvestio. Mislim, nisam imao ni prostor da pišem kolumne, nikad mi neko nije to dao. Prvu priliku, neku polu priliku sam dobio u Politici. To je počelo i onda brzo su me minirali. Napisao 7 kolumni i onda je neko to minirao. Izbacili su me odande. Već sam smetao drugim novinarima tu koji su bili ambiciozni. I onda, ne znam, pisao sam sad pre 2 godine nešto na internetu. Eto, prva ozbiljna kolumna koja je trajala godinu dana i tu sam onda uspeo da se malo razmašem. I sad isto te zrele godine, isto kolumnista treba da dela, da bude neki, to je čin neki u novinarstvu. Novinarstvo je to poslednji čin zapravo, to je general u novinarstvu. Znači, počeš sad kao izveštajima sa pijace, a završiš kao kolumnista, jer ti si sad neki, kažem, neko poznato ime i sad ljudi žele tvoje da čuju mišljenje o onome što se desilo sad, nešto aktualno, jel? I ja mislim da sam sad tek sazreo za kolumnu. To prosto se usuđujem da pričam u prvom licu i da kažem šta je ja odobravam, šta se meni sviđa, šta je. To mi sad nije problem. A i umem to da odbranim. Znači, kad se neko ne slaže, može da pročita to mišljenje sa poštovanjem i da bude zabavno. Jer smo prekoračili vreme, ja sam se raspričao. Jesmo, no. Jesmo, aha. Pa dobro, eto, nadam se odgovorio na pitanje. Da, jesi. A ja se nadam da ćemo na sledećem sajmu imati promociju knjige tvojih kolumni. Pa eto, dao Bog, ajde. Volao bi da je tako, ja to spremam sada. Ona je tu pred zaključenje. I eto, kažem, saznao sam nešto o sebi. To sad čitajući te kolumne u nagomili. Znači, kad čitaš tako, jednom si napisao, ne znam, pre 20 godina, jednu pre 10, jednu pre 15, i onda nemaš ti tu svest, ali kad se one objedine, onda saznaš i sam ti o sebi, o kamoli čitao si sad, puno se tu vidi o piscu njegovih, vidiš njegov politički profil, vidiš
gde je putovao, vidiš šta mu se sviđa, vidiš šta mu se dešavalo, vidiš kako gleda na događaje koje znaš. Ola, i to je, čovjek se tu otkriva puno. Mm-hmm. Možda više čak nego i romanu, jer on čovjek može da tu i da falsifikuje. Ali kolumna je neka otvorenost tu. Ne možeš tu puno da lažeš. Možeš da slažeš u jednoj kolumni, ali u ovoj drugoj ćeš da se otkriješ. Mm-hmm. I to je vrlo, kažem, vrlo, ta stvar vrlo otkriva. Zbirka kolumni. Da. Otkriva čovjeka i ličnost. To je interesantno. I kako hoćeš da saznaš o nekom čovjeku, kao je to, kao o Eku mm-hmm. ili o Markesu, ja sam saznao više nego iz romana, iz njegove mm-hmm. kolumni. Jer to su njegove stvarno intimni pogledi, intimni doživlje, jel da, nešto vrlo lična stvar. Eto, da završimo na tome. Ima puno stvari o kojima možemo da pričamo. I ovi, htio bih samo da za kraj dodam da si ti divan sagovornik. Jer, pa ne, ja mislim da biram divne sagovornike, pa zbog toga to tako izgleda. Da, pa ne, ti umeš da slušaš. To je, znači, ima dosta voditelja koji vole sebe da slušaju više mm-hmm. nego gosta. Ali ti umeš da slušaš i prosto umeš da postaviš pitanje i da slušaš. To je velika vrlina za voditelja. Hvala. Hvala i nadam se da se vidimo i 2020. E, hvala tebi mnogo. Ja nisam ovako brbljiv inače. Mm-hmm. Eto, i prosto ne mogu ni da završim to. Da viš sad neko, još mi se priča. Nastavit ćemo posle. Laku noć. Ja, dragi gledalci, laku noć. Hvala ti još jednom. Dakle, bilo je još jedno izdanje emisije Oni kažu. Vaš moj gost bio je Goran Gocić. Ja vas naravno pozivam da ostanete dalje sa nama. Prijetno.